vidjet ćemo kako budemo složiti. Deca su mi kući na dođu retko i onda... Dobar dan i dobrodošli u podcast Joka i Zeka na biro, na biro, na portalu našbiro.com. Našbiro.com je originalno zamišljen kao portal leksiju populacije na Bliskom istoku, a sada raste, raste, raste i eto ga po celom svetu, a ovaj, Joka i Zeka i dalje u Dubaju. Eto, koliko smo već u Dubaju, ti 25 godina. Ti? 10. Ja 10, ne, malo više od 10, već je počelo. Po svim merenjima, zato što je bio on oktobar 2013. Da, da, došao prvi put. Pa malo, došao, i onda od februara 2014. Ja kad sam došao, to nije bilo to. Ti si došao na projekat od 3 meseca. Ja sam došao na projekat, da, dobro, bio godin dana, ali da. I ostao toliko godina. Dobro, ali imaš neku temu iz rukava? Šta si htio, nešto sad, malo smo prošli epizodi smorili sa mnom i aj malo o tebi ili odnosno, aj bolje pričamo nešto... Dubajski. Dubajski, da. Šta se dešava novo po Dubaju? Šta se dešava novo po Dubaju? Šta se mislim, ja u principu ovde, sad su mi došle deca, ali kad mi nisu deca ovde, ja sam prilično jednostavno živim. Znači, ono, prilično jednostavno. Žene, znači, alkohol. Pa i to je prestalo sve da mi bude interesantno. Ja, tako, ovaj, dobro, alkohol još ponekad i jeste, ali žene sve manje i manje. To ima veze s godinama, drndavi matorac. Da, ima veze s godinama, da, tačno. Ovaj, ali prestalo da mi bude mnogo interesantno i imam to neko društvo. Znaš da oni idu po onim kvizovima? Ti, da, oni su redovni. Jo, pub kvizovi, tako pub da. Kvizovi, ali da. Ideš se... Jednom, dva put mesečno odeš, jel? Retko, manje. Bio sam nedavno, nešto slučajno sam se zadesio gdje je bio kviz, pa sam gledao kviz, ali... Pa sjećaš se da smo mi sedeli jednom... Zabavan mi je kviz, nego što je... nego što oni se trude mnogo, previše, znaš, onda mi je to nije interesantno. Oni prate, gledaju te, znaš, ono... kako da kažem, lažu, varaju. Znaš, ono, i onda mi je to naporno. Ajde, uradimo kviz, hoćeš? Kako? Ajde, pa ChatGPT-u kažemo da nam napravi kviz... I onda nam postavi pitanje o Dubaju i mi odgovaramo. Ajde, a? Ajde. Ajde. Ajde, hoćeš ti da... Čekaj, da molim da kažem prompt. Na ChatGPT. Da. Ok. Napravi nam kviz takav da nam ima 10 pitanja o Dubaju. Znači, tema je Dubaj, Ujedinjeni Arapski Emirati, da. Bliski istok. Hoće da nam ponudi odgovore ili ne, ne mora. Nek nam ponudi nam odgovore, ponudi nam odgovore, nek ima 4 ponuđena odgovora, ali nemoj odmah da nam kažeš koji je tačan odgovor, nego dozvoli nama da upišemo koji mi mislimo da je tačan odgovor i kada mi odgovorimo, kad upišemo koji je tačan odgovor, da li je A pod A, pod B, pod C ili pod D, da. Onda nam reci da li je to tačan odgovor i nešto malo više o tom. Da, neki opis od toga. Da, neki opis od toga. Čekaj, ti to možeš sve da napišeš na engleskom tako... A na srpskom, sad sam mu rekao. A na srpskom? Sad sam mu rekao. Čekaj, to si ti diktirao. Ja sam prompt radio, da. Nemoj da znaš. Ajde vidimo ChatGPT šta si mi razumeo od srpskog. Živi bili. Ja sumnjam da će to da radi. Aha. Sumnjam da će da radi. Pa ajde vidimo. Ba, to nisam... Radit ćemo na engleskom. Na engleskom bi radilo. Pohvato je, čekaj. Na engleskom bi možda i radilo. Evo piše. Nemoj da znaš. Nije valjda da lista... Ma čekaj, da, sad mi lista sva pitanja, ali sad ću njemu reći da mi, ne ovako, stop. Postavi mi jedno po jedno pitanje i tek kad odgovorim, pa mi daš dopunu odgovora, nastavi sa pisanjem sljedećeg pitanja. Ajde vidim. Ne mogu da verujem. Da, razumijem sve što... Nemoj da zesaš. Evo. I sad će... Kaže, evo, imamo prvo pitanje. Neverovatno. Ali znaš što je veća fora? To možemo da uradimo, ajde to ćemo posle da probam. Koja zgrada u Dubaju trenutno najviša građevina na svetu? Willis Tower, Taipei 101, Burj Khalifa, Shanghai Tower. Dobro, to jeste malo teže pitanje. A dobro, ajde. Evo, B, odgovorio sam. Kaže, odgovor je B. 838, koliko beše metara? Odgovor B nije ta... Jao, pogrešno sam odgovorio. Dobro, da se nema više prizovima. Kaže, nije tačan. Tačan odgovor je Burj Khalifa. 800, koliko ima metara? 38, ja mislim. 838. 28. 28? Da. Pomešao sam nešto. 828, ja mislim. A ovdje piše 828. Da, ja mislim da jeste. Dobro, moguće. Dobro. Ko je zvanični jezik u Dubaju? U, ovo je zeznat. Engleski, hindi, arapski, francuski.
Dobro, to je isto stvarno teško. Mislim, pa dobro, ali bilingual, ali zvanični jezik je zvanični, arapski. Evo samo da vidim C. Ja sam mu rekao C. Čekaj, nemoj opet da pogrešiš sad. Ne, ne, C sam rekao. Hoćeš pomoć prijatelja? Ne, tačno, odgovor C, arapski, dobro. Dobro, to nastavi. E, nastavi, daj mi kraće dopune. Dopune pitanja. Ajde. Daj mi, da. Koje godine Dubai bio domaćin svetske izložbe Expo? Dobro, to je Expo 2020. To je triki. Ja? E, pa 2020 je trebalo da bude, ali dobro. Nije bilo zbog COVID-a. Ali pazi, nije mi dao. Dao mi je samo 2010, 15, 20, 25. A, pa dobro. Znači on ne zna. Ne. E, kako si glupio. Marko radio na... Pa je do 2020. u stvari ima... Do koje godine ima te podatke? Do 21. ja mislim. Do 21. Da. Zato nema. Evo. Koje od sledećih prirodnih resursa značajno doprine ekonomskom razvoju Dubaja? Zlato, nafta, dijamant. Evo, nafta, dobro. E, ali čekaj. Nisu teška pitanja. A? Nisu teška pitanja. Kaži, daj mi teža pitanja. Ajde, ajde, sad ćemo ovdje. Daj, neka ovo znaju ljudi iz Srbije. Daj teška pitanja. Evo, daj teška pitanja. Ajde. Čoveč, to je dobro. Evo. Ajde. Evo. Neko... Pa opet ne pita za naftu. Evo. Pa znam. Znaš da mnogo teža pitanja. Ajde, ti pitaj mene. Koja četvrta u Dubaju je poznata kao globalni finansijski centar? I to je. Pa dobro, za tebe lako. Da. A ljudi u Srbiji ne znaju. Da. Da. Koje? Pa DFC, jel tako beš? S tako zove. Dijera. Dijera. Dijera, Burdubaj i Satova. Al-Hudaiba. Al-Gubaiba. DFC, dobro, to nam je lako bilo, ajte, to smo odgovorili. Pritisno sam čak i dobro slovo, nećeš verovati. Ajde još jedno da vidim, ali teško ili da ti mene pitaš, a tebe, to možemo. Koja od ovih aktivnosti je ilegalna u Dubaju? Javno iskazivanje ljubavi, konzumiranje alkohola bez licence, vožnja bicikla u parku, kupovina zlata na lokalnom tržištu. Pa čekaj, ima dve prve. A? Pa nisu prve dve. Konzumiranje alkohola bez... Pa nemaš ti licencu kad odeš u hotel, u restoran. Ali ne smije, ali nije to legalno. A šta je prva? Šta nije legalno? Nije legalno. Ne smeš da... U restoran odeš u hotel. Ako si turista. Ako si turista. Ako dobro. Si ovde... Ja imam liquor license. Kad imaš? Imam ja liquor license. Ti ne bi smeo da ideš ovde u hotel da konzumiraš alkohol bez liquor license ako tako? Si resident. Al tako? Ako si resident, jeste. Pa ja mislim da i javno iskazivanje ljubavi. Pa to sigurno. Affection, to je. Ljubavi. Pa dobro, to... Kaže, odgovor, a, javno iskazivanje ljubavi, nije tačan. Eto, iako je iskazivanje ljubavi podložno određenim ograničenjima, precizniji odgovor, a, vidiš, zezan nas je, ChatGPT. Pa može da se drže za ruke ako se muško. Koja znamenitost u Dubaju ima oblik jedra? Daj, evo te, daj teže, nemoj zajebavati. Daj dobro, teže. To je zato što znamo mnogo, znaš, ono, znači, ko zna jedro? Kaže, postavi pitanja kao da živim 20 godina u Dubaju. Daj. Ček, sam, ne mogu to. Postavi pitanje kao da živim kao 30 godina u Dubaju i pitanja moraju da budu mnogo, mnogo teže. Pa dobro, nam, da. Pusti bre, da. Ajde bre, nešto da nas pita Gubaiba, po kome je nazvano. Pitaću te. Evo. Kaže, koja od ovih četvrti je najpoznatija po svojim umetničkim galerijama i kulturnim događanjima? I ovo znamo. Pa to jeste, definitivno. Al-Quds, Jumeira, Al-Fahidi i Dubai Marina. Pazi ovo. Zeznuto. Pa Quds. Pa Fahidi, a? Pa da jeste Quds, ali Fahidi je... Ne znam gde je Fahidi. Pa to ti je tamo Šindaga, bre, tamo si ti radio... A to je Fahidi. Muze, to je, pa ja mislim da je to Fahidi, da. E, ne znam, ja znam da se to zove Šindaga, jer ja nisam nikad čuo za ajde. Fahidi. Kaže, ja bi prestavio Al-Quds. Ajde. Da. Ja, pa jeste, ne, jeste Al-Quds, sigurno. Misliš, a? Sada ćemo... Tačno. Da. Ispravo. Jeste, tamo ima nekih, večito nekih, ono... Pa ne, še je tamo. Da. A pa jeste, on je umetnik, tamo je ti moraš... Centar umetnosti. Najbolji sludi su tamo. Da. Jeste. Koji projekat u Dubaju predstavlja najveći veštački ostrovski razvoj? E, pa sad to... Pa, to vidiš, teška su pitanja. Da li je World? The World, Palm Jumeirah, Deira Islands i Blue Water Islands. Sad je da li završeno ili nezavršeno? Da, pa sigurno... Palm Jumeirah. Palm Jumeirah je završeno, a? Pa ja mislim da je World. Ne kažem on završeno, rekao završeno. Nije rekao završeno. Ja mislim da je World. Pa jeste, ajde. Ajde, probamo. Ajde.
A može šta se dešava sa World? Znaš, odgovora nije tačan. Tačan odgovor je The World. Ja. Da. A šta se dešava sa World? Jesi bio kad tamo uopšte? Nisam nikad bio. Nisi nikad bio? Mislim da je Vesna bila jednom neki klijent, one kuće, znaš ono što su pola u vodi, pola... A, ona je Kleinstein što vozi, što Kleinstein Properties. Da, ne znam. To je čovjek koji je taj developer. To je otac od jednog mog klijenta. Ne znam zašto. On moj sin. Da, koji je radio za jednog mog klijenta, ali nije bitno. Pa mi je pričao to u detalji. Da, on nešto pravi pod vodu, uđeš, da, nešto, kao da. Spavača soba u vodi. Da, i to, ima na YouTube-u to. Da, da, da. Oni su nešto, da, oni su kad je nešto trebali neki kredit, nešto, ne znam, ja da uzmu da izgrade još toga. On je Austrijanac, čini mi se, da. Ma ne, ja sam otko za Austrijanac. Ali deluje mi logično, pošto ona drži taj desk. Da, da. I u toj banci je držala. Hey. Elem, The World, pa ne znam, on je bio zamišljen ambiciozno, kao, sećam se, Beckham kupio Veliku Britaniju, kao, da, što je bilo sad fora, ali nisu ga završili. A nekako je nezgodno, brate, da su napravili neki tunel, pa ajde, ali, znaš, da ti moraš da brodom ideš, nisi mogao nikako, nema mosta, nema ništa. Pa meni je više to, ajde brodom što moraš da ideš, nego, ja mislim da oni to tako zamisle, a, znaš, ono, kako ćeš infrastrukturu napraviš tamo? Kako ćeš šta? Ti sve, znači, nisi vezan za zemlju. Kako ćeš ti da napraviš tu struju, vodu, kanalizaciju, da, internet, sve, mislim, ima rešenja, ali hoće ti kažem, nije to baš tako, ajde da kažeš jedno ostrvo veliko, pa, znaš, ono, nego to je sad, to su mala ostrvca, nepovezana, znaš, mislim da su mnogo, da oni to tako neko zamisli, kao ajde sad ćemo tako, i onda polako nalaže rešenja. Evo, Znaš da se ponovo gradi ova Palm Jebel Ali? Dobro, nastavljaju dalje, da. Pa zato, Rusi pokupovali, pa ne to, nego Rusi pokupovali celu ovu Palmu, da. I kad su vidjeli na kil krenuo, i ja mislim da je sad to krenula prodaja, isto nešto, ne znam ja sad, da li placeva. Dobro, dok htio sam da ti kažem, oni su, jedino što sam ja čuo da tamo funkcioniše, osim tih sad su počeli nove stvari da prave, je bio neki klub noćni najdivlji ovde na Libanskom, ajde, to čuo za to? Ne. To su mi mnogi rekli, da tamo je baš ono... Ludilo je što je ludilo. Da. Možeš brodom da odeš i to je to. Znači tamo ludilo i posle se... Dobro, to su ove moje neki... Ti znaš da ja to volim. Tako to je moja prošlost. Eto, to je jedino ko je dal. Da, interesantan je taj brod. I interesantno je da tako krenu i stanu. Da. I još jedan projekat sad kad već govaram malo za ovaj, ja sam doduše, vozili smo se jednom u njemu, onoj u Blue Watersu Dubai 8. A jo, da. Šta je bilo s tim? Jesi čuo šta? Ne znam. Jesi čuo? Mislim, jesi nešto ne, čuo? Ono što, ne. Ja sam čuo da neko, navodno te neke ogromne lagere koje su pravili... Subčanike, ono nešto. Pa da, ja sam čuo lage, ne znam ja. Da. Kao nisu napravili nešto po mene, nešto je van ose, nešto, ne znam ja. I kao, a mi smo dobro preživjeli, sad ćeš da i nama nešto stajalo. Da, ali to je zbog ljudi koje hvata panika. Šta? Ljude hvata panika pa su se vraćali nazad. Da, da. To, zato da se nije, to dešao. Jeste, to si posle, sebi tako predstavio. Nije, posle sam čitao i novinama da je to najveći problem bio. Problem je u stvari što je taj njihov ceo rajd je dugo traje, sat i nešto. Ili tako sat vreme, da. I to uzrokuje te sve probleme, mislim, ono. Znači, zato što će najveći na svetu i ovo i ono. Znači, ali dobar je landmark, ono, vidi se to sad. Ne samo što dugo traje, nego odlično je bilo. Mislim, meni se da, bilo jest, super. Nego su gurali i da bude, valjda, da bi to ubrzali. Da. Tako sam ja čuo, bar da. Ne znam da li je tačno. Aha. Da bi to ubrzali, oni su gurali malo brže da ide nego što bi trebalo i zato se to navodno aha. I dešava i tako to. Znači, dobro sam i... Dobro. Ma nije, mislim, sigurno je to našo. Da, da. Bi to bilo, ne prave to, ma mislim, kad probaš ove rajdove u tim parkovima, ne znaš da. Šta probao, mislim, da. To je, da. Kad to probaš, onda vidiš koliko u stvari, koliko to pametni ljudi prave, mislim, da ono možda bude safe i da niko ne umre, i ono, znaš, ono, stvarno, haos. Mislim, mogu da zamislim kako je, jesi išao u Global Village kada? Jes. E, Global Village je... Mislim, lokalci što to vole, znači da. Njima je to... To je meni isto interesantno, kako je, jer ja sam jednom, dva puta sam bio, možda dva puta, i bilo mi onako... Bili su, dosta, ja sam bio, nešto je bila neka euforija kad nam dođu gosti, pa znaš, ono, odemo, ne znam ja, bio neki Tito Burger tamo, onaj, kao pljeskavica da. Na Slavi. Su to trebali su da šire nešto. Ne, nešto su ih zeznuli, nešto. Nemate da, da ne, i nisu više nisu tamo sada. Da. Imao dobro Bosnijan haos. Da. Čuo sam da je dobra jagnjetina i to. Nisam, jeo sam jednom nešto tamo. Ne, dobro, ima dobro sve. Ali ovo je bilo jedan na jedan pljeskavica sa Slavije, znači ono Loki, ono u Beogradu i to, znači...
na ludilo mozga, a ove, i meni je to bilo najveća atrakcija. A ostalo mi nekako vašar, znaš, kao da. Vašar, a ja nikad nisam volao vašare, znaš. A lokalci, to je onaj parking, ono da, je... Da, ne možda priđeš uopšte onaj... Ne bre, to je, znači, ludilo mozga. I vole, i stranci vole da dođu i to sve, to je haos tamo. To je stvarno neki paralelni svet koji ja ne znam, da. Ono, znači... Jer ja sam pitao klinicu, oni su bili, kad su još bili mali, ja sam ih vodio jednom da. I rekao, ono, znaš, oni vole te da. Vožnje i to, da. Ako znam. Mi smo tamo bili, niti znaš šta da radiš, znaš, ono, da. Imaš te neke vožnje, ali to je ne... I nisu neke vožnje, da kaže da neki sad ono... Da, ne, da, ovo nije u odnosu na IMG World ili... Znaš, ono, i imaš te da jedeš, dobro, to imaš stvarno milijardu onih štandova. Da, i neke roba iz nekih zemalja, kao po zemljama. To se promenilo, sad kad sam bio sam sa Kojicom, ono, kad je bila, to išli smo na taj Tito Buru. Ne, pozdravimo. E, tad smo ušli i to je sve promenilo. Znaš, ranije je bilo kad uđeš onaj afrički deo, to su bile baš iz Afrike, da. Ono, divne stvari. A sad obične prodavnice. Bez veze neke, neka od odeća, neki, kao ono buvljak, mislim. Da. Tako da mi je, ono, gore nego što je bilo, a puno je, ovako ne može da proći, znači. I neki se stalno nešto dešava, neki ljudi tamo, neki performeri, nešto se, neke, ono... Ali mi to je čudno što ti kažeš paradajz, meni je to isto kao ne bi nikad otišao tamo, da. Pored kuće mi je, meni je to stvarno da, tebi je... 20 minuta, 15 minuta, možda i manje, da. Ali ono parking i ono uopšte šta ću ja tamo unutra, a sada idem da putujem do tamo da se guram ono da bi jeo burger ili nešto tako, stvarno da, mi nije interesantno. Tako da jeste, Global Village je meni ono čudna stvar. Mogu ti kažem, mnogo mi je drago, ja se sjećam, bio sam u Astani u Kazahstanu. I sad ide onaj big bus, onaj kao vožnja. Da, što svude. I sad ti ono priča i kaže, ovo je mesto Expo, a kao ovde bio Expo. Dođeš? Nema ništa. A ono, neke, kao dve sajamske hale, prazno, ništa, nema. Mislim, Astana je malo čudan grad. To je bio specialized, nije onaj veliki. Pa ne znam, Expo, ne znam. Ne, bio je specialized, kao i ovaj kod Sigur. Daško se bude. Da. Ajde pogledaj, ja mislim da bi uspešao. Baš pogledaj, ali naš ono kao i to nešto ne znam ja. A stvarno ono što je umetnost Dubaija i ono nadam se stvarno da jer je sa Šejk Rašida prešla na Mohameda, sad sa Mohameda će u nekom trenutku preći na mlađeg fazu ili ovog drugog, ne znam koga god. Ja se stvarno nadam da će oni uspeti da prenesu tu viziju jer napraviti takvu građevinu, infrastrukturu. Mene za Expo, recimo, oduševilo infrastruktura. Ja se sećam, ja mislim da si me, da li si me ti, ne znam kako sam ja išao tamo. Putevi, parkinzi. Nešto sam ja išao, sve. Da, nešto. Znači, prvo, ne nije to put. To je 6 aerodroma su napravili okolo i ti sa 6 raka ulaziš u 6 raka parkinga i ti ono u najvećem trenutku ono ne znam milion ljudi na ovom Expo za 5 minuta da. Parkiraš za 5 minuta, imaš šatla koji te vozi i završio priču, metro ti dolazi na kapiju, znači imaš 14 metara od metroa do glavne kapije, znači da oni su metro napravili to sve i sad bi pomislio kao šta će oni da rade s tim, međutim tamo dešavanja non stop neka, eto imaju te studije, šta god, hoteli imaju, neki onaj hotel Ibis, šta onaj tamo ima. On je bio otvoren i tokom ovoga. Da, Expo, da. Je bio tamo. Da, ili ja rekao, znaš, da. I sad to, i ovo sad je bio taj Untold festival, ja sam imao svog, naša porodica imala svog izaslanika, kako se zove tamo, pa se vidio, Vesna je tamo bila, svaki dan, 4 dana. To je bilo dan ona velikog stage. Untold, da. Untold, Vesna sad... Ja sam vidio da objavljuje tamo, da, nisam ni primetio da je na Expo ubijao. Znači, ona je tamo bila 4 dana, ono, danoć, DJ-vi, to sve. Kako je to, interesantno, ali dobro. Da, dobro, pa to su ti mladi ljudi, razumiješ, znači, za sve to. Imaju energiju. Ali oni, znači, bilo je, kaže, bilo je 100.000 ljudi, kaže, znači, ono, i kaže... ono dođe, parkira, znaš, ono, da malo prepešače ili na sebi od šatlić neki ovo, ono, to je tako organizovano, tako sve, i vidiš da sad i utilizuju, mislim, to će vremenom postati kao što sad onaj kriket stadion dole u Sport City-u ili ne znam, ono... Ne znam, od ove zgrade, oni su pravili te zgrade, one što su bile kao mali paviljoni. Znaš, da. Crna Gora što je bilo, ove siromašne države, ne, kao sad što je pravilo veliki paviljon, Tu valu i to konvertuju, ja mislim sad u ofise
i pošto je kao pravljeno je tako da možda ga konvertuješ u ofis ili u stanove. Da, aha. E sad, nije mi jasno da li će tu da prodaju, pa ili da počeli da najavljaju da prodaju stanove. Aha, znači, na samom Expo, to je te. Pa piše na Expo, znači da li je to da. To, to mi nije jasno. Vidim reklama na stanove. Ali širi se neka. Na tu stranu, to je ono. Ne, sve, pa taj Dubai sa ovdje. A si vidio onaj projekat piramida neka, onaj? Video sam Mazarav da neka da, nešto. Nešto. Da, pa ja sam objavio na Instagramu. Video si onaj mesec što su nešto... Da, to je ovde, da. De, ovde, to će ovde da bude kod pa nije, Palme, na ulazu Palme. Pa video da je najavljeno, ja sam samo pa najavljeno je, ali brate, kolika je to kugletina neka. Vidjet ćemo, ali to je deo se gradio godinama nešto, ono, još kao 10 godina tu stoji pa nešto kreće. Ja više ne znam da li to istina ili neka, to se objavljuje na Instagramu. Mislim, znaš, nije niko ono da kažeš zvanično rekao, da, pravit će se da. To i to pa da ti znaš. Mislim, ne govore se, a šta kad počne, izvini sad, da. Šta kad počne ovaj kockanje? Prvo ne smiješ da kažeš kockanje, nije gambling, nego je kaže se entertainment, recimo tako nešto, da. Nemoj da izaziš. Da. Ovaj ne, šalim se, to sam čuo. U Russell Cammy počinje prvo. Da, njima su dali prve. Njima, tamo se prodaje, si vidio cene tamo? Ne. Stanove, poludelo. Kuće, pa da, malte ne Dubai level. Nemoj da izaziš. Ali prave na Tom Islandu, sve je super. Na Tom Islandu. E, da, valjda, da li je baš na Tom Islandu, da li tu, oko toga, ali da. Naprave tu razne developmente, ono. Mislim, interesantno. Ne, vidi, ja stvarno za ovih 10 godina toliko imaš nekako poverenja da će sve to da bude kako treba. Na kraju krajeva svaki od Emirata ima neke specifičnosti i svaki je napravio nešto svoje i stvarno, mislim, Šarža je prestolnica kulture i dešavanja. Znači, i oni sad grade, DFC se gradi isto u, u Šarži. Tako, znači, uopšte ne pratim novine. Stalno neke novotarije, neke budu kao što je Palma, neke ne budu kao što je The World, ali stalno je... Ne, sve to bude, bit će World. Mislim, da, biće, u ovom ili onom obliku. Da, biće, hoću da kažem, oni to krenu, znaš ono, pa stanu kad krene kriza, da. Ali uvek su neki golovi su nezamislivi. Znači, ali ono, dobro, znaš kako... Ali rade na kraju. Baš sam skoro objavio jedan, nešto su streli nekog, ne znam da li on glumac ili neki influencer ili šta je, koji je rekao kao, šta je njegov tata njega učio? Kaže, koliko bi veliko sanjao ako znaš da ne možeš da padneš. Da, pa da, to je američki sistem. Da, ono, ne, i sad, znaš, i sad recimo... Da misli bilo šta... Ja kad sam došao u Dubaju, ja sam video jedna moja prijateljica kako živi i rekao sam, ovo je... Samo jetu da kupim. Samo to. Da, ne, pa znaš. I onda kaže, I onda shvatim da mi se to desilo za 5 godina. Da. Za 6 godina života u Dubaju mi se to desilo. A to mi je bio ono kao ultimativni cilj. Da. Što će reći da ukoliko želiš da vodiš ispunjen život, razumeš, i da imaš nešto što te vozi, da uživaš u životu, trebaš da postaviš stvarno ciljeve koje su nerealne. Izgledaju ti nerealne u tom trenutku. Ne, da, apsolutno. Dobro, i moraš da budeš dobro oženjen, to je isto bitna komponenta. Vidi, sve da uradiš na tome, to je, slažem se. Da. I na kraju krajeva ta je podrška. Da. Ili je ima, ili je nema. Znaš, ono i to sve. Tako da, recimo ovaj baš globalni projekat, pričao sam u prethodnoj epizodi o nekim mojim biznisima i tako dalje, taj globalni projekat, sedi čovjek ispred Burdž Kalife i stiže mu poruka od drugog, tih ljudi koji su to startovali, i kaže, a što mi ne bismo radili ovo? A ovaj pije neki, kaže, pink koktelčić svoj, i kaže, aha, mogli bi, i bukvalno, aj sad na salveti, da romantizujem, nije salveta, ali digitalno, poruka je bila na mobilu, možemo to. Ovaj kaže, wow, dobra ideja, kaže, sutra dan se probudi, kaže, evo te dobra ideja. Znači, ja tvrdim da je okruženje u kojem je on bio, neko je rekao, ja ću napravim ovde najveću zgradu na svetu. Da. A ovo svi, vratno smo se rekli, ti će napraviš, znači, ajde, kao, daj bre, znaš ti, nas, šta ti treba. I nije savršen, ti ja znamo, nije ona savršena,
ali se vi znaju i prelepa je. Znači, ja stvarno, znaš koja mi se isto zgrada sviđa, ove nova, ova DMCC, ona zgrada na kraju GLT-a, nova, ona što su izgradili. Nisi dugo bio tu da prolazio? Ne, tamo ne mogu kolima. Ono... Ali, ne, ne, pa Garland Sapka kada ideš, kad završiš marinu, pa se hoćeš s te strane recimo da... Ne prilazim ja tu deo pa grade. Zna, verujem, da. Taj deo grade. Ove, ja prolazim stalno, meni je to put da. Za marinu i Blue da. Waters i to. Da. Znači, ta zgrada mi je... Tu su isti, kaže, arhitekte koji su radili Burj Khalifu. Ove, da, da, da. Prelepa. DMCC. DMCC. Pa e, DMCC pa radili je... smo neke projekte tu unutra, da, da, da. Da, da, ultra neki, da, da. Ono, baš. Pogledaj, da, a ja je znam vidim... Znam po imenu projekata. Ja kad ulazim u moje naselje, ja vidim nju da u pozadini, ono, i ono, baš... Čekaj, ono, znači, tamo, to je sad ofis otvaraš tamo. Ne, moji svi biznisi su remote. Pa moraš da. Jedan ofis, ne. Ono, DMCC, pa slika, pa ovo, pa ono. Ove, evo ga, je li ovo treći ili četvrti? Ja, treći, ja mislim. Aha, ja bih rekao. A da, imamo još, još da, da. Ovo je bilo jedna epizoda Joka i Zeka. Pričali malo o Dubaju, o inovacijama, o stvarima koje se dešavaju. Mogli bi, sljedeći put, mogli bi neki ovaj, AI ili tako nešto. Nismo se dotakli puno toga. Nismo puno. Igrali smo kviz danas, pa me to onako interesantno, porazmislilo. Znaš šta bi mogli? Sada, čekaj, aj, samo još ovo. Gde je AI? Ovako, e, ja, ovo mi je funkcionalnost koja mi je super, čekaj, ajde sad. Ti se više igraš s tim. Da, da, da. Znaš za ovu funkcionalnost? Ne. Ajde, samo malo treba se poveže prvo. Aha. Znači, ovo je ChatGPT aplikacija, nema ništa. Dobro. Šta tap to connect? Pa tap to connect. Evo ga, connect. Ajde. E, odlična stvar, samo neviđena je stvar. Aha. Ej, zdravo, jel možeš da pričaš sa nama malo na srpskom? Pa ajde nam predloži neki kriminalistički film da gledamo ovaj koji je akcija i nema ljubavnih scena. Marko ne voli ljubavne scene. Užas. Za vas bih preporučio film Sicario iz 2015. godine. Film je akciona kriminalistička drama koja se bavi ratom protiv droge na granici između SAD-a i Meksika. U centru priče je FBI agentica koja se pridružuje tajnoj operaciji sa ciljem da se sruši moćan kartel. Film je poznat po intenzivnoj akciji i napetosti, bez fokusa na ljubavne scene, što bi trebalo da odgovara vašim zahtevima. Dobro, si čula za si čula možda za Joka i Zeka podcast na portalu Naš Biro? Ajde. Aha, sad mora da gleda, da se zapita tamo. Da, da, sad ide ne sad razmišlja, na Bing. Da, čula sam za Joka i Zeka podcast koji se nalazi na portalu Naš Biro. Ovaj podcast je deo informativno-zabavnog sadržaja namenjenog dijaspori sa ex-ju prostora na Bliskom. Ako želite više informacija o ovom podcastu ili želite da ga slušate, možete ga pronaći direktno na sajtu Naš Biro. Eto, čuli ste sve. Hvala ChatGPT-u i vidimo se u sljedećoj epizodi. A o šta smo spremili za sljedeću epizodu, bolje bi bilo da slušate i gledate. Cut.